Na redovnoj 13. sednici Skupštine grada Zrenjanina član gradskog veća Dragan Šašić je podneo pismenu ostavku. Da li je i od koga ova ostavka iznuđena par dana posle objavljivanja priloga KTV televizije Recept za put do uspeha bez muke, u kojem se direktorica javnog preduzeća Gradska stambena agencija Jovana Ljiljak drznula da kaže istinu da je vlasnik InSporta Nenad Karapandža, kum Gorana Kneževića, najveći dužnik za zakup lokala u ovom gradskom preduzeću. Ostavka koju sam ja podneo na mesto člana gradskog veća jeste bila iznuđena od strane gradonačelnika koji je bio instruisan gospodinom Goranom Kneževićem. Kada je neko nepodoban i kada ga treba skloniti kao Dragana Šašića, osnovno pravilo je da se vešto sakrije pravi razlog. Tada obično radi fioka. Šta je bilo u fioci koji su za vas izvukli, čime su vas ucenili? Razlozi koje je gradonačelnik uputio za moju ostavku bili su sledeći. Optužen sam za bahatost i neodgovoran pristup poslu. U čemu se ogleda vaša bahatost? Kao razlog za moju ostavku, gradonačelnik me je optužio za bahatost. Sa ponosom mogu da prihvatim da sam bio bahat i da sam kriv zbog toga što mi se stavlja na teret. Bio sam bahat što sam štitio preduzetnike koji su donirali novčana sredstva i preuzeli na sebe finansiranje narodne kuhinje u roku od 2 meseca. Ti isti preduzetnici, dan kada su donirali svoja sredstva, njima je poslata komunalna policija da ih pokažnjava. Priznajem, bahat sam zbog toga, što sam štitio druge, one koji pomažu. Ako sam bio bahat, zato što sam štitio svoju devojku i branio njenu čast, na to mogu samo da se nasmejem, jer da vi, gospodine gradonačelniče, imate i malo časti, razumeli bi ovaj postupak, a ne bi ga osuđivali. Ako sam bio bahat, zašto nijedna krivična prijava nije podneta protiv mene, kada sam se na sve načine trudio da izbegnem incidente? Očigledno je da imate duple aršine za bahatost. Ja sam štitio svoju devojku, a da li je vaš visoki funkcioner i pokrajinski poslanik udario devojku na sred centra samo zato što je tražila svoju neisplaćenu zaradu? Kako se to naziva ako ne bahatost? Shvatanje bahatosti kod čelnika Srpske napredne stranke u Zrenjaninu ima duple aršine. Dragan Šašić je branio svoju devojku, pa mu se stavlja na teret da je bahat, a narodni poslanik Srpske napredne stranke Darko Bađok je udario svoju radnicu Valentinu Nestorović u centru grada zato što je radnica tražila svoje 2 plate koje nije imao 2 godine da joj isplati, iako prodaje lokal za 350.000 evra. On, po mišljenju Gorana Kneževića, nije bahat jer ga je posle ovog incidenta predložio za narodnog poslanika. Počela sam da radim u jednom kafiću u Renesanciju, ovde, dobro poznatom u Zrenjaninu, kod vlasnika Darko Bađaka. Radila sam skoro 2 meseca. Naglasila bih da me dotični nije isplatio zato što sam radila. Pritom da se desilo, znači godinu dana, sretajući ga na ulici redovno, moleći ga da mi plati to što sam pošteno zaradila, odbijao je i smevao me i želim da naglasim da se juče desilo fizički da me udari u glavu. Naravno, vređali smo se verbalno, jer je meni teško i da studiram i da izdržavam i porodicu i sebe. Pitali smo Dragana Šašića šta mu je obrazložio gradonačelnik Ivan Bošnjak, u čemu se još ogleda njegova bahatost. Putem naše televizije Šašić se osim gledaocima još jednom obratio i gradonačelniku Ivanu Bošnjaku. Ako sam bio bahat, zato što sam u lokalu, u kafiću, kafani, nazovite kako god želite, tražio fiskalni račun, a jedini mi je greh što nisam imao ličnu kartu i što sam bio pod dejstvom alkohola, bez da pravim probleme, vičem, pozivam se na bilo koga, prihvatam svoju odgovornost. Da li ste vi, gospodine gradonačelniče, na koktelu organizovanim za preduzetnike, pod vidnim dejstvom alkohola, porušili inventar sa stola? Kako bi se to nazvalo ako ne bahatost? Pitali smo Dragana Šašića, bivšeg člana gradskog veća, šta mu je gradonačelnik magistar Ivan Bošnjak u ime Gorana Kneževića ponudio.
Vrlo dirljivo i iskreno Dragan Šašić se obratio ne samo gledaocima KTV televizije, nego i gradonačelniku magistru Ivanu Bošnjaku, još jednom lično. Ako sam toliko kriv kao što kažete, i ako sam bio bahat, zašto me jednostavno niste razrešili dužnosti? Zašto ste mi nudili posao za koje ste imali ovlašćenje da im ponudite od strane gospodina Gorana Kneževića? Pa zar nije, gradonačelniče, stigla direktiva da smanjimo broj zaposlenih za 15%? Ja tako ne mogu da funkcionišem. Ja sam bio jedini član gradskog veća koji je javno svoj izveštaj o radu predstavio javnosti. Ja sam bio jedini koji je koristio svoje lične veze, poznanstva da bi pomogao socijalno ugroženima. Za sebe nisam tražio ništa. Tražim samo istinu i pravdu. Na naše pitanje u koja javna preduzeća mu je gradonačelnik magistar Ivan Bošnjak nudio posao, u svojoj potresnoj izjavi Dragan Šašić je i dalje nastavio da se lično obraća gradonačelniku magistru Ivanu Bošnjaku. Posao koji ste mi ponudili bio je u firmama gde je grad osnivač. To ne mogu da prihvatim. Ne mogu da prihvatim da još više ulazim u dubiozu, u probleme u kojoj se već nalaze firme gde je grad osnivač. I svakako ima viška zaposlenih. Ja sam ponosan što živim u svom gradu, ponosan na svoje sugrađane, ponosan na svoje komšije i na takve stvari ne mogu da prihvatim. Ali postoji još jedan bitniji razlog zbog čega ne želim da sarađujem sa vama. Ne želim da idem po mišljenje i ne želim da idem po milostinju kod gospodina Karapanče. Ja sam momak koji dolazi iz ovog naroda, koji je došao sa željom da nešto promeni. Bio sam naivan i za to sada plaćam cenu. Pitali smo bivšeg člana gradskog veća Dragana Šašića kako to da ide po mišljenje kod Nenada Karapanđe, zar je to moguće? Da najveći dužnik za zakup lokala javnom preduzeću Gradska stambena agencija, koji je pri tom zloupotrebio odbitni PDV, daje instrukcije lično gradonačelniku magistru Ivanu Bošnjaku. Očigledno da se u ovom gradu dešavaju sasvim nelogične stvari. Da jedan čovek, čije ime nije bilo ni na jednoj listi, kadrira ovim gradom, gospodin Karapanča. Za sve se on pita. Čak gradonačelniče i vama daje instrukcije. Za sve to ima dobru podršku gospodina Kneževića. Ja na to ne mogu da pristanem i sa tim ne mogu da se pomirim. Ako gospodin Karapanđa misli da je toliko moćan, zašto ne izađe svojim imenom i prezimenom na izbore? Zašto ne preuzme vođenje grada? Ovog urušenog grada. Jako velike i nelogične stvari se dešavaju u ovom gradu. Za sve imate duple aršine. Pa da li je logično da čovek koji je osuđen za primanje mita vedri i oblači imovinom grada, čovek koji treba da bude upućen na izdržavanje zatvorske kazne, gospodin Nikola Halas, i da bude zamenik načelnika urbanizma? Da li je taj isti čovek, kada su dobijena novčana sredstva za rekonstrukciju krovova urušenih zgradama u centru, predlagao da se rekonstruiše prvo Tisa, da je ona najhitnija? Da li je Tisa u privatnom vlasništvu? Halo. Halo. Da. Dobar dan. Dobar dan. Ja se nalazim ovde ispred lokala koji se prodaje, ova bivša Tisa je. Da li je to još Da, uvek... izvolite. Da li je to još uvek na prodaju ili je prodato je? Na prodaju je? Jeste na prodaju, da. Da, pitam, ja sam pričala sa vlasnikom, je li tako, pretpostavljam me? Tako je. Dobro, ništa, onda se čujemo. Za Tisu smo dobili priznanje lično od Darka Bađoka da je u njegovom vlasništvu, pa verovatno zbog toga treba da se izvrši renoviranje o trošku budžeta. A nama ostaje da se pitamo, da li je istina da najveći dužnici upravljaju gradom? Da li je istina da gradom upravljaju oni koji su rasprodali Zrenjaninska odmarališta?
Da li je istina da gradom upravljaju oni za vreme čije vladavine su rasprodate skoro sve zrenjaninske firme za tepsiju pite i stvorena industrijska zona u kojoj su dovedeni stranci kojima su date ogromne subvencije da zaposle radnike, koji sada rade kao najamna radna snaga u stravičnim uslovima. Svako ko živi u ovom gradu, jasno mu je da gradom upravlja gospodin Goran Knežević preko svojih satelita, gospodina Karapandže, gospodina Bađoka. To je u najmanju ruku žalostno. Ovaj grad se vuče u propast takvim kadriranjem. Upravlja se silom. Svako ko misli drugačije mora da ode. Ne postoji dijalog. Postoji samo mišljenje po koje se ide u Srpsku naprednu stranku u kancelariju gospodina Karapandže. Samo tako mišljenje je prihvatljivo u gradskoj kući. Sa ponosom govorim, ne želim da budem deo takvog tima. Pitali smo bivšeg člana gradskog veća Dragana Šašića koji su njegovi dalji planovi. Od pre nekoliko dana ja sam nestranačka ličnost. Što se tiče mojih daljih planova, svakako da ću sa svojim timom koji se već oformio nastaviti da pomažem onima kojima je pomoć neophodna, ali isto tako ću nastaviti da žestoko kritikujem sve ono što radi pogrešno gradska vlast i da ukazujem na to, podnosit ćemo krivične prijave, ukazivat ćemo građanima, jer su građani ti koji su ih ovdje doveli. Građani će biti i ti koji će ih skloniti, a ja sam sada građanin. Dok sam obavljao funkciju člana gradskog veća, nijednu krupniju odluku nismo mogli da sprovedemo u delu. Konkretno nikom nismo pomogli. Sve što je dato, obezbedio sam preko ličnih veza, ličnih poznanstava i preko naših privrednika. Iste te privrednike vi danas želite da ugasite. Vi danas želite da kaznite. Građani Zrenjanina, nek vam je Bog u pomoći. Tužno, ali istinito, dok je Dragan Šašić bio član gradskog veća, ruke su mu bile vezane da pomogne građanima. Sve što je pomogao građanima, to je bilo zahvaljujući njegovim ličnim vezama. A novac iz budžeta se delio, kako smo čuli, na osnovu dirigentske palice Nenada Karapandže, koji je direktive Gorana Kneževića prenosio i gradonačelniku Zrenjanina, magistru Ivanu Bošnjaku i načelniku Srednjobanatskog upravnog okruga Dušanu Šijanu, kao i drugim članovima lokalne samouprave. Mali doprinos naše televizije je obećanje građanima da ćemo vrlo brzo obelodaniti još dosta bolnih, ali istinitih činjenica koje će uzdrmati naš grad, ali će ujedno pomoći našim sugrađanima da realno sagledaju činjenice šta se desilo sa privredom našeg grada, u čijim su džepovima završili milioni evra od prodaja zrenjaninskih odmarališta i koliko godina će trebati da se oporavi naš grad i da li će uopšte građani Zrenjanina uskoro moći da računaju na bolji standard i pristojan život dostojan svakog čoveka.